Ja sam natjerao na lavu. Da tebe voda navalila. I ja čisto tako. Koga navija? Koji pobjedi? Baš malo. Još dva na jedan. Što ne mora ja ću? Šarane brinu. Nisam ovca ja, jer dva na jedan. Čuj dva na jedan. Borba 50 proti betona sam. Zavijamo što žutu. Zorana navijamo. Nisam za Zorana navijamo. Dok ne padne, kad klenjava, ponese pare da iz kogu. Evo da nas nije živiti. Onda gledaj, kim ćeš kući. Neće sovi ni povatat. Oči, oči. Ovi sopri, Đule, ovi niško ti. Koliko imaju on vremena sad da se počnu voziti? Nije određeno vrijeme da... Da se moraju povatat. Da se moraju povatat. Da to je stvar dogovora, sudi. Dva na jedan. Kad se budu? Ne, ne, da se moraju... Da se povataju. Da se povataju. A dok oni neće, da neće. Ne, ne, ili ima određen minuta? Ne, ne, ali pa bude puno onda... Rekine se. To tu, evo. Zvoni glave i jebem ti se. Evo, vi se me čudano. Ko je drugi član, neki miješa gradnja? Kolega? Brisku! Šta je tebe prinislo u nedlju? Pa Brisku! Ide, ide! Ne, glumi, stižu kovača, piva! Ide, piva! Šakić!